dušu kupatilo, sauna. Ne znam da radim što je. Dole imamo obezbeđenje, ne može, znaš, ono, morate u najavi ko hoće da uđe. I mi smo bili na spratu, pošto mi smo došli iz Srbije na 19. Bili smo na 9. i 10. sprat, smo bili samo mi, naši. A mi smo svi pri toga radili zajedno dve godine. Znači, svi se znamo, radili zajedno dve godine u Srbiji, tamo nas ima 300 i nešto i svi se znamo. I potrafite li se da bude 5-6 slobodno? Dobro, i onda žurke, zezanja. Svaki put prođeš hodnikom, čuš nešto, uđeš unutra, skroz je bilo tako, taka atmosfera. E, svi smo naši. Nešto smo naši što smo radili zajedno dve godine i došli zajedno tamo, imali trening zajedno i sve. Stjordese. A su bile neki iz Beograda? Pa, bilo je par njih. Bila mi je devojka pored mene stan odmah, pošto smo, kažem, svi bili na istom spratu i dole još jedan. Iz istog grada koji ja, išli smo iz srednje škole. Znamo se još iz srednje škole. I radili zajedno ovamo i došla ovamo zajedno. Tako da... Imali smo tu sreću, znaš. Pomažeš ti sve. Svi su, da. Onda dođe, ja kad Slobodan dođe, čekaj, bude po mesec dana. Sve što su iz Srbije su bile u tom hotelu, jel da? Ili je bilo još nekih? Gde u hotelu? U tom smeštaju. Ne. Mi iz Air Srbije smo bili svi tu. A iz Srbije imaš koliko hoćeš, bre, tamo. Iz više onih. Da, to. Ima milion zgrada tamo kod mi, ali cijela ta zgrada samo kruživi. Samo su Jordi Stojdesi i bilo je par pilota koji su živjeli tu. Kakve smo plate životiti pilotima? Dobro. Kapetan imaju ono da je 12-13. Zavisi koliko lete, zavisi nekom avionu i tako dalje. Sve ima svoje. Pa i mi koliko letimo. A oni radi tipa dva puta mesečno? Pa zavisi kako ko. 320 recimo avion, tu se narade i radi se ono i turnaround. Na ovim duži destinacije tu se manje radi. Duže lečeš. Ali da bi stigao dotle, opet, znaš, kreneš sa 320, pa ideš na gore. Da. Tipove i ona se menja, onda možeš da polažiš sve. Znači, do 10-12 soma piloti, kapetan. Pa može čak i više. Dobro. Nemoj zebat. Pa dok školovan je se to košta i sad tu treba imati savršeno. Pa, realno, brate, i vredi. Ali, meni je stvarno bilo tamo super, kažem ti, ekipa je bila super. Ovi dođe na mesec dana, ja kad letim nešto, on ostane sa njima, on ide u grad sa njima, mislim, se obožavala su ga sve ove moje. A bio je tamo dolazio par puta slobodno? Da. Bio je posljednji put kad je bio mesec dana. Nemoj pričati. I šta ti odeš, ono, zoveš posao, vratiš, slobodan si dva dana, jel? Da, znaš kako, ja dobijem mesec dana unapred, raspored. I ja tačno znam, da govorimo kada dođem, ja tačno napravim, pa ja sam budovala, bolesna ovo. Napravim tačno da, još da imao neki odmor tu neki 5 dana. Napravim što više da imam vremena u tom mesecu kad je on tu. I onda desi se da imam neki let i ostanem 2-3 dana ili neka se desi da imam let da se odmah vratim, znaš. Doviđenje, sljedeći. I pa kad nisam tu, on ostane sa njima. Imali smo dva muškarca i nas 17 devojaka. I onda, a on bude prijavljen kod nekih ni dvojice ili kod nekih, pošto smo imali neke kuvare u prvoj klasi koji su bili u našoj grupi kad smo im počinjali, pa smo s njima se zgotivili i oni su bili u našoj zgradi. A fazom je u tome što oni su, znaš, ti kuvari. I to je dobro, što ovi muškarci neće da prijave nikoga, jer čuvaju za sebe. Jer kod nas mora da se prijavi muškarac, a onda on pređe samo moj stan. Razumeš? Da. To se zna, ali zvanično mora da bude prijavljen, da slučaj nešto se desi, oni da se ogradi kompanija. Da. I onda mora 4 dana najkasnije pre toga da bude prijavljen, znaš. I može da ostane 28 dana. I onda sljedeći 28 dana ne smeta isti da prijavljuje nikoga. Znači, ovi gejevi samo prijave muškarci. Većinom, ono, oće neko te učini, ali, znaš, ali hvala Bogu, mislim, i pritom ova dvojica što su došli iz Srbije sa mnom, obožavali su, mislim, obožavaju sigurno još uvek Slobodana. Računajući ovu situaciju, ne trebaju da računaju. Obožavaju Slobodana i onda su stvarno su gotivili i onda su stvarno prijavljivali, znaš. I onda on ostane sam sa njima, recimo, i izlaze zajedno i sve. Pritom, moja kuma koja nas je venčala je bila tamo, samo u drugoj zgradi. Tadašnji njen dečko isto se družio sa Slobodanom, on je inženjer, naš dečko. Iz Srbije isto su neki 10-12 inženjera došli, isto kad i mi. Tako da i pritom su bili neki momci koji su bili radili
kao kondicioni trener i vojsci Emirata. I onda su i oni dolazili tu na bazen, pa su i oni upoznali milion ljudi. Kad nisam tu, znaš, ono, da on ima s kim da bude. Da. Moj drugar s kojim sam odrasla radio tamo u Šanku. Tako da su oni izlazili, znaš, ono, svi non stop. Ne, mislim, tamo stvarno, naši se stvarno drže tamo, zajedno. Može da se zaradi, a? Našem poslu, da, ovo se ostalo, što se tiče neke uslužne delatnosti, ne, da radiš kako ono, ne, nema tu ono da se daje bakšiš i to. A čekaj, ako si bolesna... Jedino, naš, a, doktori, arhitekte, advokati, da, ima naši koji radi tako... Ako si bolesna, radiš, ako si bolesna, možeš da kažeš da si bolesna. Da, možeš. Ideš kod doktora. I jel ti ide plate, jel ti se odbija? Pa, zato što ti, ako si bolestan i ne odeš na let, ne ode ti. Ide ti basic kao taj. Ali ti gubiš dnevnicu, razumiješ što? Ne dnevnicu, nego satnicu. Možete ide po satnicu. Tek vi izađi, to oko 2.500 izlaze iz tvoje adese. Pa malo više, ja sam bila u business klasi. Da. Zavisi koje letove imaš, da li imaš dugačke sve. Da. Ja na mjesec izađeš manje, mjesec više. Da li imaš odmor? Plaćamo to tamo, to je smešta i to sve. Sve plaćam. Samo internet plaća, 100 evra internet. Loš je bio, katastrofa. Ali 100 evra internet bio. Ali nas dve delimo i onda. Da, da. To. Tako, malo manje od 100 evra, ali 80 evra, tako kažem internet. A ovako za život, koliko si trošila? Pa pazi, ja sam naručivala hranu. Tu sam trošila... Čekaj, ali ovako dodeš u prodavnicu da kupiš, da jedeš? Skupo je jako. Nemo 15-20 evra, ništa ne kupiš. Ono, kupiš neke gluposti. Pritom tamo nema ono hrana što je, nema naš jogurt, nema hleba. Oni hleb koji kupiš, ima neki preko puta neka pekara bila, kupiš baget, popodne je kamen, znači katastrofa. Nije kao naše. Ošte... Pa ili ima brašno to da spremaš nešto i to? Ima, naravno, ali ja nisam ništa od toga spremala u tom smislu. Nego, znaš šta, ja odem za Srbiju... U avionu možete da jedete, leto, sve to jedete. Imamo mi našu hranu u avionu, možda poneseš, ali imamo mi našu hranu koja dobije kao kru, ali imamo hranu koja je ostanu putnika. U smislu, ti uvijek dobiješ, recimo, i u ekonomiji, i u biznisu, i u prvoj klasi, uvijek dobiješ više. Dobro. I uvijek neko nešto neće da jede i ostane ono zapakovano, nedirano. I mi to jedemo. Ili ja kad, u biznisu, kad sam radila, još što se meni svidi iz menija, ja dođem i kažem, e, baš nemamo to više. Ponudim još čekaj. Povjetem ono, to sam i stalno radila. Da, da, da. Ali, ja sam najviše trošila, ajde, okej, što naručim, ja ako ne naručim par dana, taj lik što dođe od koga naručujem, on meni, jeste okej, kao gospođo, madam, jeste okej, nema vas kao 2-3 dana. Ma, doći on sama. Ne, zato što non stop naručivala i onda kad sljedeći put naručim, kako te nema. Ali najviše sam trošila na layover, kad odem negde. Ne, Sidney je preskup. Ali ima ljudi koji nose konzerve i jedu u sobi, ne izlaze nigde. Ili, ja sam naručivala u sobu ovaj, da jedem, onda izađem u restoran ispred te Sidneyska opera. Ono. Jedem ostrige i tako nešto. Zašto to mi je gušt, ja to volim i uživam, popijemo, pijem. Većinom smo izlazili mi Srbi se skupimo, jer za Australiju uvek ide više Srba, znaš. Ima dosta Srba, treba ko govori srpski jezik, znaš. I ovaj... Da, u Sidneju ima dosta naših. Da, pa uopšte u Australiju. Da, u Australiju. I tu sam najviše trošila. Kija, imam jednog deka koji je... Alkohol i... Sad kad si pomenjala te ostrige. Znaš kako bi se to... To moj bih ne dolazi. Hvala ti, ali ja sam za ovdje. Vjeruj mi. Znači, to. Šta, uklopili bi se zato što volim ostrige, šta? Ne, nego... Tako, bar... Pričat ćeš. Ali ja sam za ovdje. Ovaj... Što sam tala ti kažem za... Pričali smo o Sidneju, o Australiji. Da. I prekide me ova. I pritom živi na moru. Pa imam ja ko živi na moru. To ne. To tek ne. Slušaj ove, kralju, ova nema gdje, nema dečka. Ali najveće zivlje kad si pričala dragi ti. Bivši, ne bivši. Kada sam pričala? Ime. Ime i prezime. A, da, čao. Umrla sam svaka buda. Ovo iz Nikšića. Da. Jebate, šta sam tvoja kažna za Australiju? Da, za alkohol, za Abu Dhabi. Na šta troši se? Sve se troši, ja znam više sam na hranu trošila,
A što se tiče izlazaka u Abu Dhabiju, bukvalno odeš, ništa ne potrošiš. Potrošiš za taksi, taksi je dosta skupo. I, i sad ima neki pub koji sam ja stalno ništala što se većina mišlja i manje ti smaraju na govi. Ma da ovi kad smaraju samo kaže suda, to oni zaista poštuju to. Znači nisu kao ovi naši, znaš kao moja, nego stvarno ono kao okej, znaš, to je to. I ima neko, ali 99% će se skloniti. I taj pub, ali gde god odeš, devojke ne plaćaju. Znači ima onaj ladies night većina. Tamo za muškarce Abu Dhabi je katastrofa, oni se plaćaju i ulaz i sve, mi ništa ni ulaz, ni piće, da se bude ladies night. Ili, pošto imamo tu karticu od Etihada, gde imamo popust 50%, 50%, 20%, zavisi kako gde. Po restoranima, kafićima, hotelima, klubovima, znači fitness, šta god ima u Abu Dhabiju, uvek imaš popust, da li od 10 do 70%. Tako da smo tu se najmanje troši. A tak skupa? Ali inače alkohol skupo. Alkohol skupo, a? Skupo je sve tamo, stvarno je skupo. Da. Ne znam koja stvar postoji da nije skupa. Ali opet za našu platu je okej. Okay. Nama nije. Ali kad gledaš baš je skupo. I da, ja odem za Srbiju i tu uzmem čajni, pršute, slanine, sve. Možda poneseš? Da. No, trpam svega. Šta god, uzem 30 guarani, sve što nema tamo, znaš. Sa jebaš, da. To možda poneseš, a? A možeš što poneseš, što hoćeš. Slobodan jedan došao, tamo te nikad ne zaustavljaju kad izlaziš, nikada. Ekstremni slučaj, i njega zaustave. Došao ogroman, skoro 2 metra, ćelav, skoro sa njegovom onom tarzankom, kožna jakna, jedna torba sam. Ajde, druže. I kaže njemu, vade, kaže, otvorili torbu, a ono prva stvar koja je gore je slanina svinjska, ova slanina, prva gore stvar za mene dona. I ali ništa, su se zezali, on pone one za teretanu, one, šta, proteine i te gluposti. Pošto mi imamo teretanu u zgradi i tamo je vežba, on nije nešto veliko, ono taman, mala, nije nešto posebno, ali okej. Okay. Ima bazen, ima sve, non-stop je toplo, možeš da se kupaš napolje kada hoćeš. I ovi kaže, zezao ga, ovi na carini, kao šta ti, kaže, jedno, slobodan pa to, kaže, ma zezam se, ja to i ja koristim, pa šta kupaš, pa daj vežbaš ovo, ono je kickbokser, kad ćemo nas dvoje kod sparingujemo, kao ovi carini. Ne, oni su skroz cool. Znači, ta mlađa generacija tih iz Emirata, pošto svi koji rade na toj tarnici su iz Emirata. Ta mlađa generacija skroz je opuštena što se tiče svega. Ja, mislim, mi imamo dosta kopilota koji su odatle, jer oni imaju besplatno to školovanje, znaš, od države. I skroz su normalni. Evo, mi preko puta smo imali neku teretanu, kad imam prodavnicu i neki kickboks ili nešto, neka bodilička mašina, ne mogu znači šta. Izlaze ovi momci, trenerke, sad niko se ne oblači, u tom smislu, samo stariji većinom nose ove neke te tali.